Možemo da počnemo. Uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari, dobar dan i dobrodošli u Media Centar na konferenciju za novinare na kojoj će biti predstavljen i potpisan sporazum o saradnji političkih partija Bund prava Srbija i Nacionalne odbrane Leviatan. Iz najave Media Centra videli ste da će na današnjoj konferenciji biti predstavljeni načini i ciljevi potpisnika sporazuma u zajedničkoj borbi za zdravu Srbiju. Vaši sagovornici ovim povodom biće gospodin Dušan Marković, politička partija Bund prava Srbija, i gospodin Pavle Bihali, Nacionalna odbrana Leviatan. Gospodin Marković i gospodin Bihali će i potpisati nakon uvodnih izlaganja sporazum o saradnji. Zamolit ću vas sve, ako budete imali naravno nekih pitanja za naše goste, da obavezno zatražite mikrofon i predstavite se. I druga molba je za novinare da se upišu u spisak prisutnih. Zahvaljujem se i dajem reč gospodinu Dušanu Markoviću. Izvolite. Pre svega hvala na gostoprimstvu i hvala svima vama koji ste danas odvojili vreme, jako je radni dan, da dođete da ispoštujete sve ono što mi imamo da vam kažemo. Hvala predstavnicima medija koji su takođe danas sa nama. A ono što je prioritet svih prioriteta i zašto smo se danas okupili jeste sabornost i jedinstvo. Naime, mi smo već duži vremenski period tragali za partnerom sa kojim bismo mogli da odradimo sve ono što smo stavili pred sebe kao zadatak. Bogu hvala da smo se upoznali i napravili dobru komunikaciju sa Pavlom i sa Leviatanima. Nadamo se da će naša saradnja zablistati u budućem vremenskom periodu, obzirom da ono što krasi i sad ću da pravim tu podelu vašu i našu organizaciju, a nakon ovoga više i neću, što krasi naše dve organizacije svakako jesu dela. Mi nismo političke opcije, organizacije koje se bave nekim suvoparnim rečima, koje iz dana u dan traže izgovore za svoje neuspehe. Mi se objedinjujemo, sjedinjujemo i svakog dana radimo. Naša politička partija Prava Srbije je u proteklih 4 godina imala preko 700 akcija, pomagala našim sunarodnicima i sugrađanima kad je gotovo bilo potrebno. Time smo jasno pokazali i stavili do znanja da smo jedna stamena politička organizacija i pre 6 meseci kada smo i registrovali Pravu Srbiju kao političku organizaciju, krenuli smo u okupljanje svih patriotskih snaga na nivou naše republike i ne samo na nivou naše republike. Posle onih izbora 2020. godine krenuli smo u registraciju stranke od 5 opštinskih i gradskih odbora na nivou Republike gde smo imali svoje odbornike i gde smo osvojili odbornike na regularnim izborima. Došli smo do 30 opštinskih i gradskih odbora, sve to sabrali i napravili Pravu Srbiju i došlo je vreme da počnemo da pronalazimo partnere sa kojima ćemo, ako Bog da, izaći na predstojeće parlamentarne i predsedničke izbore. Pavle, svakako to jeste, Leviatani svakako to jesu iz jednog prostog razloga što nas sve sjedinjuju dela. Mi nismo organizacije koje nemaju iza sebe dela, i te kako imamo dela i te kako znamo šta ćemo da kandidujemo pred ljude. Prepoznali smo trenutak, obzirom da na političkoj sceni u Srbiji postoje izanđali politički lideri i subjekti koji već decenijama vladaju ili ti ne vladaju, ili su opoziciji, ili nisu opoziciji. Mi smo rešili da se ne bavimo njima, oni nisu sfera našeg interesovanja. Sfera našeg interesovanja jeste isključivo sabornost patriotskih organizacija u Srbiji, isključivo borba da onaj desni centar koji nam svakako i pripada generacijski, a i po svemu onome što radimo, zauzmemo onako kako treba i da prosto i jednostavno kažemo ljudima da je u Srbiji stasala jedna alternativa, da je u Srbiji stasala jedna nova generacija političkih subjekata koji su spremni da preuzmu odgovornost kako za svoje lokalne samouprave, tako i za Republiku. Još jednom ću napomenuti da smo mi u par navrata imali i određene akcije zajedničke, sjedinjene akcije, pa smo pokazali kako to 500 mladih ljudi, akademskih ljudi, nasmejanih ljudi, ljudi koji su završili fakultete, neki su još uvek na istima, mogu da se okupe na jednom svakako patriotskom mestu, na jednoj svakako svetoj planini i pokazali smo kako izgleda 500 mladih ljudi, nasmejanih ljudi koji su došli da brane interes Srbije, ali ne samo interes Srbije, nego interes svakog pojedinca koji u Srbiji živi. Pokazali smo da možemo da se
saberemo, da možemo da se okupimo oko jednog i jedinog cilja. A taj cilj je svakako sjedinjenje na desnom centru ili ti desnica popularno, kako ljudi kažu, ali sjedinjenje sa kvalitetnim i dobrim ljudima, upravo ovakvim kakav je Pavle, obzirom da niko od nas nije bio učesnik nijedne vlasti, niko od nas nije bio deo nijedne vlasti, nismo imali izvršne funkcije, sve što smo radili, radili smo o svom rugu i krugu, radili smo tako što smo se dovijali svi mi i naše porodice i došlo je vreme da prosto jednostavno ono što smo do sada radili, kandidujemo naspram onog što se trenutno radi ili što neki ljudi na desnom centru pokušavaju da rade. Ono što mi sigurno nećemo dozvoliti, to je da neke nove političke, neka nova politička lica nas uče šta mi trebamo i kako trebamo da radimo. Mislimo da smo se dovoljno školovali za ovaj poziv, mislimo da smo dovoljno iskusni na ovom putu koji nije nimalo lak. Znate kako, i preda mnom, i pred Pavlom, i pred većinom ljudima koji su ovde trenutno prisutni, bile su tri neke mogućnosti. Prva mogućnost je bila da kao i mnogi drugi se prodamo nekoj političkoj opciji zarad nekih sitnih interesa ili kako mi u Pomoravlju kažemo zarad nekog sitnog ćara. Druga mogućnost je bila da se ocelimo iz Srbije, tamo gde su nam možda i braće i sestre, meni je brat svakako u Austriji. I treća mogućnost je bila najteža, ali za nas patriote, za nas mlade ljude i za nas doskoro, kako su nas nazivali, usijane glave, pošto su mislili da mi ne znamo da uđemo u ovakve prostore i da pričamo, nego znamo po planinama da se okupljamo i po ulicama, grdno su se prevarili. Mi jesmo možda nastali i na tim planinama i po tim ulicama, ali i tekako možemo da stanemo pred bilo koga i da na paritetnoj osnovi sa njima pričamo. Mi smo izabrali taj najteži put, izabrali smo put borbe, izabrali smo ono što u kontinuitetu radimo mi i naše porodice. Ta borba je urodila plodom i da nije urodila plodom, ne bismo ja i Pavle sedeli ovde, ne bismo sada vama pričali o onome što ćemo raditi i ne bismo svakako, a posle ovoga potpisivanja ja sam gotovo ubeđen, postali jedna od najjačih opozicionih partija na desnom centru i na samoj desnici. Mi ovim putem šaljemo jasnu poruku svim dobronamernim i čestitim ljudima da se priključe ovoj inicijativi. Pozivamo mlade ljude da po prvi put ne glasaju za neke... Moj tata kad je bio mnogo mali, Mićunović je bio mnogo star. Moj tata mnogo star, sada Mićunović opet star i nešto se pita. Uz dužno poštovanje profesora Mićunovića, ali mislim da je došlo vreme da neke mlađe generacije preuzmu odgovornost za sve ono što ćemo danas izneti i prosto jednostavno da zaštitimo te mlade ljude koji nemaju izbora. Mladi u Srbiji ne glasaju, nažalost. Mi ovim putem hoćemo da im pošaljemo jasnu poruku da ne veruju našoj priči. Ova priča koju mi sad ovde pričamo, takvu priču priča veliki broj političkih subjekata, pojedinaca i stranaka. Mi pozivamo mlade ljude da uđu na sajtove naših organizacija i da pogledaju šta je to ono što smo mi uradili u proteklih 4 godine. A verujte mi da ni jedna politička opcija ne može da se pohvali delima. Oni se hvale suvoparnim pričama, hvale se diplomama koje imamo i mi, hvale se kako će oni ovo, kako će oni ono. Ne može se tako, politika se ne vodi tako što ćete vi ovo ili ono. Čoveku u selu na domak Jagodine u Lovcima, kad kažete mi ćemo ovo, mi ćemo ono, oni kažu pa da, sve je to u redu, ali šta ja imam od toga? Pomozite mi da moje selo lepše izgleda, da naš grad lepše izgleda, naša zemlja lepše izgleda, dajte dela, dajte akcije, kandidujte te akcije, neko će zasigurno to prepoznati. Mi smo te akcije stvarali u proteklih 4 godine i došlo je vreme da krenemo jedno srčano pre svega okupljanje desnice u Srbiji, one prave, one iskonske desnice, desnice koje se nadam svi mi ovde pripadamo i to je trenutno u Srbiji nasušna potreba. Nasušna potreba da se mladi ljudi objedine oko zrelih priča, oko zrelih ideja, da te ideje sprovode u dela, da ta dela kandiduju i ako Bog da, da u parlamentu Republike Srbije potpomognuti možda i nekim drugim političkim subjektima i nekim drugim pojedincima koji će nam se priključiti, napravimo onu pravu i čestitu Srbiju. Ja još jednom moram da se zahvalim Pavlu što je prepoznao rad prave Srbije, što je prepoznao šta to radi naša politička partija i verujte mi da sa mnogim ljudima sam pričao i sa mnogim političkim velikanima da kažem i to su uglavnom priče tra-la-la-la-la, sednemo, pijemo, jedemo i ništa se ne desi. Mi smo se videli 2 puta,
Već prvog puta smo se dogovorili šta ćemo i kako ćemo, drugi put je već bio samo formalni dogovor oko naše dalje saradnje i evo danas već potpisujemo. To je ono što je falilo Srbiji. Poverenje u mlade ljude i isključivo i isključivo zajedničke pobede. Dosta je Srbiji više podela, dosta smo se delili na navijače Zvezde, na navijače Partizana, na navijače Radničkog, na četnike, na partizane. Svakog dana su nam puna usta srpskih podela, a ne uzmemo se u pameti da kažemo da nam je majka Srbija trenutno ugrožena više nego ikada, da nam je jedinstvo i sabornost srpskog naroda preko potrebna, da danas kako strani faktori sa strane, tako i ovi domaći izdajnici hoće da unište sve ono što se decenijama stvaralo. Mi smo ti koji moramo da preuzemo odgovornost na sebe i da podignemo svoj glas. Obzirom da svi ljudi koji ovde sede i naše dve političke organizacije, a daće Bog da to bude jedna krovna organizacija, ima mladost koja hoće da se bori i hoće da preuzme odgovornost za vođenje ove države i ne samo za vođenje ove države, već i za sve one funkcije koje sleduju samim činjenjem vlasti iliti nečinjenjem vlasti. Još jednom veliko vam hvala i nadam se da ćemo se češće sastajati u ovom pres centru kako bi javnost Srbije i javnost Beograda obaveštavali o tome koji su novi politički lideri, koji su nove političke opcije, organizacije prišle ovoj, da će Bog, sabornoj, a što se mene lično tiče, verujem i Pavla, svakako sabornoj političkoj opciji na desnom centru. Još jednom veliko vam hvala. Hvala i vama, gospodine Marković, na uvodnom izlaganju. Reč ima gospodin Pavle Bihali, izvolite. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli. Pa Dušan je sve rekao, ja ću da budem iskren, ja sam se lomio ove godine da li me interesuje politika, da li me interesuje izbori. Međutim, obzirom na ono što smo radili u prethodnih godinu dana, a što se tiče aktivnog delovanja Leviatana, shvatio sam da nemam drugu opciju. Modeli našeg rada su poznati, neko ih osuđuje, neko ih razume. Jednostavno, ne postoji drugi model kako možemo da radimo ovo što radimo i način, pre svega, na koji radimo. I smatram da jedino ulaskom u sistem možemo da damo legitimitet, pravi legitimitet, istinski legitimitet onome što radimo i da to dobije rezultate na makroplanu, ne samo na mikroplanu koje ostvarujemo konstantno. Ja sam Dušan rekao da insistiram na sloganu, pa ćemo da imamo, mačevat ćemo se oko toga, da to bude uradili smo, a ne uradit ćemo. Svi priče uradit ćemo. Ne, mi smo uradili, oni su uradili, a šta ćemo da uradimo u budućnosti, to ćemo da vam postepeno iznosimo i prezentujemo. Prema tome, smatram da još jedna stvar zašto sam se uključio u sve ovo jeste zato što smatram da je srpska desnica kao termin potpuno besmišljena u Srbiji zbog raznih opskurnih likova koji to predstavljaju na pogrešan način. Uzdužno poštovanje svima, znači ja sam sa svima u korektnim i jako dobrim odnosima i ne mislim nekoga lično u smislu političke opcije, političke partije, nego samog narativa koji mediji imaju kada su te... Neću navoditi imena, imam dva imena koje će izlete iz mene, ali rekao sam da neću. Međutim, pojavile su se sad baš skoro neke organizacije koje se predstavljaju kao desnica, a oni su desnica kao što sam ja levica, a znate koliko sam levica. Tako da, u suštini, naš sporazum o zajedničkom delovanju smatram da je jako koristan za Srbiju. Koristan je pre svega za mlade, zato što smatram da ciljna grupa, recimo, koja mene lično, sad ja govorim za sebe i za moju organizaciju, prati, to je neki uzrast od 18, 19, 20 do 40 godina je ta neka ciljna grupa naša gde smo najjači i to su ljudi koji ne izlaze na izbore. To su ljudi koji nisu imali do sad za koga da glasaju, to su ljudi kojima se ničiji program ne dopada i to su ljudi koji, mladi ljudi kojima je dosta obećavanja, koji će da beže iz zemlje, hoće da beže, da pobegnu odavde. Nama je cilj da ih zadržimo ovde i da im pokažemo da naravno ne kroz ovaj mandat ili sad kroz ovo, ali jednostavno kroz naše delovanje da postoje modeli kako može da se živi i radi u Srbiji, a da to bude pošteno i legalno.
Samo ću da se osvrnem na, pošto Duša nije nešto pričao mnogo o programu, a ja ću to sad u kratkim crtama samo. Dakle, mi smo se podelili, prosto oni imaju nekih svojih, još pričamo oni jer još nismo mi, ali oni imaju nekih svojih 10-12 tačaka koje mi apsolutno podržavamo, dakle nemamo problem nikakav sa tim, ali ja na ono čemu insistiram i na čemu ću insistirati do kraja postojanja Leviatana, i to je ona Twitter nesuglasica kad sam ja rekao da se Leviatan nikad neće baviti visokom politikom, i neće. Ovo što mi radimo jeste nešto sasvim drugo. Smatram da političke partije kao što je Dušanova Prava Srbija treba da se bavi visokom politikom, a to je, vidjet ćete u našem programu kako to izgleda. Ono čime se Leviatan bavi, to ostaje, dakle, apsolutna i kompletna, dakle, zaštita dece, žena i životinja. Borba za, to je mnogo važno, dakle, borba za doslednu primjenu postojećih zakona u oblasti zaštite životinja, i ono na čemu najviše insistiramo, to je formiranje policije za zaštitu životinja, ali ne zato što mi to insistiramo, jer smo sad ne znam mnogo pametni, nego zato što smo Skupštini dostavili 101.273 pravno valjana potpisa za ove sa slabijim, s jeftinim ulaznicama. To znači, ne mislim na vas, nego na ovo što će da gledaju sa leve strane obale, to znači ime, prezime, broj lične karte, matični broj. 101.273 potpise predato u Skupštini. Dakle, to su neke stvari kojima ćemo mi da se bavimo. Dakle, naravno, efikasnija borba protiv zlostavljanja dece, žena, nemoćnih lica, borba protiv pedofilije, čime se već aktivno bavimo. Vidim tu i neka lica koja se bave isto tim stvarima. Možda nam se pridruže, možda su se već pridružili. Efikasnije delovanje sigurnih kuća za žrtve nasilja, to je po nama jako važno. Pružanje pomoći žrtvama koje su već prošle nasilje, znači ne samo sigurna kuća, što to znači da žena koja je pretučena. Mi sad imamo, morat ću samo ovo da kažem, jako je važno. Imamo sad recimo dva slučaja koja radimo, gde su žene pretučene na najmonstruoznije načine i nemaju kome da se obrate. Muževi dobiju zabranu mesec dana i posle toga ih opet izlemaju, pa opet dobiju zabranu. I to tako ide u krug. To su neke stvari na kojima moramo da radimo, jednostavno da nateramo tužilaštvo svojim javnim delovanjem, ali i konkretnim primerima, zašto bi trebalo te kazne da budu mnogo, mnogo drastičnije, iako smem da kažem drakonski, o pedofilima i silovateljima neću da pričam, to znate, to sam već 1000 puta rekao, šta mislim. Ono što je meni jako važno, to su osobe s MSC-om, dakle, multipla skleroza, to je jako važno, i deca, program inkluzije za osobe sa autizmom. Oni to zovu ljudi sa posebnim potrebama. Lično ne gledam na njih kao na ljude sa posebnim potrebama, nego samo na ljude kojima treba prići na poseban način. To mi je jako važno, ja sam jako, imam veliku empatiju što se toga tiče. I još nešto da vam kažem, ovo što ja sad govorim nije uopšte populistički, ja se ovim bavim 6 godina i dok nije bilo priče o politici, ja sam to radio. Prema tome, ovo nema veze sa populom, kao što će probati verovatno da mi imputiraju da ja sad kao volim to da radim zato što hoću da dobijem 3 glasa. Ne, ja sam to radio dok nije bilo veze o ovome, zato i govorim uradili smo, a ne uradit ćemo. Još jedna stvar koja nam je jako važna je pravo na lečenje pod jednakim uslovima, dakle, za sve obolele, kao što sam rekao, i od multiple skleroze, ali i svih drugih specifičnih i nespecifičnih bolesti. Prema tome, delovanje Leviatana će se zasnivati na onome što je zapravo radio i do sada, dakle, apsolutna zaštita na ovim poljima koja sam pomenuo, sektor bezbednosti, tu očekujemo saradnju sa državom na malo višem nivou, da se i oni uključe. Još jednom ću da kažem, MUP je apsolutno razumeo to što radimo i apsolutno pruža podršku na terenu, međutim s tužilaštvom i dalje imamo malo tu nesuglasica, ali mislim da će to da se vremenom dovede u red i da će zlostavljači, pedofili i bolesnici dobijati adekvatne kazne, da nam se ne bi dešavao, neću reći Malčanski berberin, jer je to romantizovanje bolesnika, nego ću reći Ninoslav Jovanović iz Malče. I još jedna stvar, i tu završavam, možemo da pređemo ako imaš još nešto da kažeš, jeste, to su me pitali, ja ću sad, nikome nisam rekao da ću da govorim o ovome, bukvalno nikome, pa čak i tebi, ali hoću. Prethodnih 5 dana me pritiskaju oko Amber Alerta. Evo, sad ću prvi put da vam kažem, u jednoj emisiji sam govorio, ali mislim da me nisu ozbiljno shvatili. Dakle, ja nisam a priori protiv Amber Alerta. Ja
ne mogu kažem prijatelj s Igorom Jurićem, ali poznajemo se. Nisam a priori protiv. Ali, hoću da znam iz kog razloga Srbija ne može sama da napravi svoj Amber Alert, koji neće biti finansiran iz inostranstva. Ja ne vidim razlog za to. Sposobni smo, imamo tehniku, imamo ovo, imamo ono. Zašto moramo da uzimamo franšizu kao McDonald's? To je jedini deo. Dakle, nisam a priori protiv, neću da me neko vezuje, sad ne znam, napada Igor Jurić ovog, pa će s mene to ne interesuje, mene zanimaju deca i kako da dete koje je nestalo, a za kojima mi tragamo, stotine naših momaka traga, kako da sprečimo i kako da obavestimo javnost da je dete nestalo na najbolji i najefikasniji način. Ne znam, i ponovit ću i apostrofirat ću ako treba, ne razumem zašto se ne napravi srpski Amber Alert. Nije važno kako se zove, zašto on mora da bude finansiran sa zapada. To što se tiče Amber Alerta, pošto me pritiskaju i jašu oko toga prethodnih 5 dana, kao da sam ja faktor bitan koji treba da se izjasni o tome, ali evo, izjasnio sam se, recite, prenesite i to je to. Hvala gospodine Bihrelj na uvodnom izlaganju. Da li bi vi imali nešto da dodate, gospodine Marković? Pa ne, apsolutno ne. Mislim da smo sve teme iscrpli i mislim da je za početak sasvim dovoljno ovo što su ljudi čuli, a na nekom od narednih skupova ćemo potom izaći i sa planom i sa programom da vidimo da li možemo sabrano da okupimo još nekog, pa da onda vidimo kako će taj program i plan da izgleda. Moram samo još jednu sitnicu. Izvolite, kako da ne. Samo ću da dodam, dakle, još jednu sitnicu. Mi smo imali jednu, Dušan je pričao o tome, ja ću malo, možda malo ekstremnije da zvučim, ali imali smo jednu civilnu pokaznu vežbu na jednoj prekrasnoj planini, da vidite kako stvarno izgleda desnica. To je desnica, tako to treba da izgleda. Za nekog je ekstremno, za nas nije, ali čisto je to da vidite, to je, ja to zovem, pokazna vežba, koja samo pokazuje, dakle, jednu silu. I što Dušan kaže, 500 mladih ljudi, ponovam, 500 mladih ljudi koji su okupljeno za 3-4 dana, 5 dana, koji su jednim, da li smem da kažem, defilem, protutnjali tom planinom, a onda su se posle ređali razni sateliti. Razni marsovci tu, gde im, smatram da im nije mesto, ali dobro, bitno je da smo mi bili prvi, da smo tu pokazali satnicu i da se sad zna gde je ta i čija je ta predivna planina. Eto, to je samo taj deo što sam teo da dodao. Hvala. Hvala i vama. Ja vas sada pozivam da potpišete sporazum o saradnji. Aj ti potpiši, ja ću potpišem, pa zamenim papire i to je to. Aj će zbuni. Da. Dižeš pale neki kredit na moje ime. Kada je ozvaničen
sporazum o saradnji. Možemo da pređemo na pitanja. Izvolite. Izvolite, da li se neko javlja da postavi pitanje? Snežana, zamolit ću te samo da dodaš mikrofon, gospodin želi da postavi pitanje. Da, da, upravo tu. Poneže, bolj, braći i sestre, prvo se predstavim, ja sam Nikola Stanković, prijatelj Leviatana i Pavla uopšte i od skora prijatelj Dušana Markovića koji je eto divno odradio taj skup o kome smo pričali, tako sve pohvale za ovu koaliciju. E sad samo imam jedno pitanje da bi se nešto malo pojasni, kratko. Pošto je Dušan Marković pominjao reč desni centar. E sad za nas koji smo ovde pristalice te naše naravno srpske desne opcije koja se bazira na svetosavlju. Znači govorim u ime svih nas. To je nešto što bi možda neki desničari koji su malo eto po poimanju blaži nazvali ekstremnim. E sad naravno da se ne bismo nazvali ekstremnim, postoji taj termin desni centar. E sada da vidimo taj desni centar u okviru toga, koji su tu u tom centru onako krajnje granice za sabiranje sa nekim i šta je tu nešto u okviru tog centra od čega se ne može odstupiti. Znači da vidimo ko je tu dobrodošao uopšte zarad šire publike i zarad šire glasačkog tela. Eto to pitam. Hvala. Pa ja ću vrlo rado mom prijatelju odgovoriti na ovo pitanje. Kad sam rekao desni centar, svako ko me zna, zna da sam i ja, pa malo reći, ekstremno desničar. Ali generalno gledano u Srba se ustalio taj termin desni centar. Kad smo kod toga, ko je dobrodošao u ovu priču? U ovu priču su dobrodošli svi oni ljudi koji nikada nisu imali dodirnih tačaka sa vlašću, svi oni ljudi koji nisu bili na rukovodećim pozicijama, svi oni ljudi koji su kroz svoje delovanje pokazali da su dostojni Svetosavskog, Kosovskog i Ravnogorskog zaveta, koji se nisu okaljali, oprljali od ta tri velika srpska zaveta, i svi oni ljudi koji na jedan krajnje demokratski način, na jedan krajnje uljudan način, na jedan krajnje prijateljski način nastupi prema nama. Svi oni koji misle da mogu nas da ucenjuju, te ovim, te onim, te ovim pričama, onim pričama, nisu dobrodošli. Uopšte ne moraju da se javljaju. Znači, mi možemo da pričamo sa svakim, možemo da pričamo na paritetnoj osnovi, naravno, ne možemo da pričamo sa dijametralno suprotnim političkim subjektima i liderima, ali možemo da pričamo sa ljudima koji su na istom kursu na kome smo i mi. To su neke dve, tri političke opcije, desetak organizacija u Srbiji, nema ih puno, nažalost. Od tih 3-4 političkih organizacija i desetak organizacija, pola je ufiltrirano od strane nekog da vrši to što vrši. Znači, naš dijapazon i broj ljudi sa kojima mi možemo da pričamo je sveden da može da se izbroji na prste jedne ruke. Mogu sad i da kažem ko su, a i eto, možemo i da ostavimo za neki drugi skup. Znači, svako onaj ko se nije ogrešio o Svetosavski, Ravnogorski, Kosovski zavet, je dobrodošao u ovu koaliciju, dobrodošao u ovu priču. Njemu je ruka pružena. Mi smo deca koja nisu rasla ni u tom Ravnogorskom, ni u tom Kosovskom, pa nismo rasli ni u ovom trećem zavetu, ali prosto i jednostavno u tim zavetima smo pronašli svoje biće. Prava Srbije je nastala na temeljima očuvanja Kosova i Metohije. Prava Srbije je nastala na Ravnoj Gori. Prava Srbije je nastala od rodoljuba kojima je planina sveto mesto, kojima je Gazimestan sveto mesto. I mislim da svako ko prepoznaje ono što mi pričamo je dobrodošao. Naravno, mi mnogo dobro znamo ko tu radi za koga, ko s kim radi i uopšte nećemo da pričamo o njima da ne bi mi bili ti koji prave podele. Naša ruka je pružena za svako ko se nije ogrešio ova tri presveta zaveta i za svako ko se nije ogrešio, naravno, o državu Srbiju, o zakone Republike Srbije, o na kraju krajeva i nas koji smo sve ovo spojili. Znači, mnogo je mali dijapazon ljudi sa kojima možemo da pričamo, nadam se da će oni što pre da se jave, jer mora da znaju jednu stvar, može da se priča i ovako i onako, ali dok vi za sebe nemate silu i dela, džabe vam je sve. Ja bih volio da vidim koja politička organizacija mogla na planini da okupi onoliko ljudi. Znači, 500 mladih ljudi. To je 500 mladih ljudi kad Pavle ide u Kikindu da skupi tog psa koji je
na najmonstruozniji način pretučen i maltretiran, a to je i 500 ljudi na toj planini. A to je i 500 ljudi, na primjer, sutradan kod mene na svadbi. Znači, to su ljudi koji se ne odvajaju od ideje. To su ljudi koji žive za ovu ideju i to su ljudi koji su iz dana u dan prisutni tu. Ja bih voleo da ima više organizacija političkih u Srbiji koji mogu da tu silu i snagu iznesu i stave pred ljudi, da prosto jednostavno vidimo ko su ti ljudi, ne samo suvoparne priče. Tako da je taj krajnji limit, ja opet kažem, nema krajnjeg limita, krajnji limit je ili si desničar i nisi ogrešio ova tri zaveta, ili si nešto drugo i ogrešio si se o ta tri zaveta. Tako da je mali broj ljudi sa kojima mi možemo da pričamo, a oko termina desni centar ili desno, ja sam i tekako za ovaj prvi termin koji smo rekli, ne ovaj desni centar, ali demokratska zemlja, demokratski principi, pa možda malo i lepše zvuči, a obrni ga, okreni ga, lopta okrugla, kako god da padne, ne možemo mi da pobegnemo od tog svetosavskog puta. Taj svetosavski put je put koji treba da nas vodi. Sveti Sava je rekao, budite saborni, budite brat za brata, budite drug za druga, a u Srbiji svega ima sem Svetosavlja. 90% Srba, pa neću da pominjem gradova, ali 90% Srba, ne znam simbol vere na pamet. Simbol vere, šta je to? To džem neki. Oče naš ne znaju. Ne znaju liturgiju da isprate do trećeg čina. A mi na tome trebamo da radimo. Na toj sabornosti koju nam je Sveti Sava ostavio, na toj svetosavskoj Srbiji, na toj hilandarskoj Srbiji, na toj Srbiji koja je, dok je Srbim bio svetosavac i hilandarac, njemu je išlo. Kad je počeo da bude ovo, ono, Žika, Laza, Mika, i to pričamo o Srbima. Kažem Srbi, mislim na Srbe i druge veroispovesti, i druge nacije, pa mi imamo fantastičnih prijatelja i saradnika i u romskoj naciji, i među Bošnjacima, ili kako on zove, moj prijatelj iz Novog Pazara, ja vam kažem, ti si naš Srbin Turčin, on se čovek ne ljuti, zna da ga volim srcem i dušom, bio je kod mene kući. Mi ne smemo da pravimo te podele. Te podele su nas uništile. Da Srpska pravoslavna crkva mora da zauzme stav da smo mi svi Srbi, bre, ma koje vere ti bio, moramo da te poštujemo, cenimo i uvažavamo. I mislim da je to plodno tlo. Niko do sad nije dao taj program. Desnica, volim Srbiju, mrzim sve drugo. Ne, mi Srbiju volimo iznad svega. Ali nam je naš brat muhamedanske veroispovesti, naš brat neke druge veroispovesti, naš brat nas jedinjuje Srbije i interes Srbije nas jedinjuje. Tako da, ovim završavam, taj neki limit, mislim da sam odgovorio na pitanje, je tu gde jeste, od tog limita ne odstupamo, ne mogu ja sada uzem uz dužno poštovanje i njih, mada i, eto, neću da budem ta, da mašem sa zastavicom LGBT tima. Ne mogu, to ne mogu, prosto to nije u našoj biti. Da. Što ne znači da oni mogu da rade u četiri zida šta hoće, neka rade šta hoće, s njima ne možemo. Ali znamo sa kim možemo, napravili smo spisak sa kim možemo, krenut ćemo u pregovore i dogovore, vidjet ćemo da napravimo to kako valja i doliko. Ali po prvi put imamo nešto naše. Po prvi put je lider Aleksa iz Šantarovca, je Pavle lider, sam ja lider, ti si lider. Po prvi put se glas tih ravnogoraca, četnika, desničara, sišao sa planini, čuje se u Medija Press centru. E, to je naša najveća pobeda i nadam se da ćemo okupiti ljude, kad kažem četnike ravnogorce, ne nabrajam samo njih, znači dobrodošli su i ovi drugi, dosta smo se delili, na početku sam to rekao, došlo je vreme da mlađe generacije zanemare podele i da krenemo u stvaranje zajedničkih pobeda, a to je trenutno očuvanje Srbije ovakva kakva jeste, očuvanje majke koja je trenutno ugrožena sa svih strana. Znači, od domaćih izdajnika i od onih vani, trenutno je Srbija ugrožena više nego ikada. I mišljenja sam da mi moramo da damo naš doprinos očuvanju naše Srbije, nevezano ko je na vlasti. Nama je Srbija iznad svega i kao takva mora da iznedri decu koja će za nju da se bore. Mislim da smo mi na dobrom putu, samo je potrebno još okupiti i sjediniti tu decu. Ovo nije bio napad da pričam pola sata, da neko drugi ne postavi pitanje, nego je stvarno pitanje na mestu i mora neke stvari da se razjasne. Tako je, tako. Izvolite, gospodine Bihler. Hvala, imam da dodam samo. Ovo je dobro pitanje i nije planirano. Za mene je to mnogo komplikovanije pitanje nego za Dušana. On to je lepo sve objasnio, upakovao, međutim ja
jesam ekstreman u nekim stavovima i tu će verovatno biti problem da ja sam sa sobom u glavi razbistrim neke stvari, ali mislim da već jesam, obzirom da mi prija uhu ovo sve što čujem. Međutim, postoje neke dve ili tri tačke oko kojih nema nikakve vrste pregovora, dogovora, razgovora, naravno, Kosovo i Metohija na prvom mestu kao sastavni deo Republike Srbije, tu ne postoji, nemamo šta da pričamo uopšte. Kogo to potpiše, za mene je izdajnik, najveći na svetu i pljuvaću ga do kraja života. To kažem javno, to je tako i to je to. Druga stvar, morate imati jednu u vidu. Ovi izbori, po mom skromnom mišljenju, će se vrteti oko dve stvari. To je 1244 i to je Republika Srpska. To su jako važna pitanja. Mislim da Republici Srpskoj delimo isto mišljenje. I većina ovde. Neću sad da izgovorim to što bi inače želao da izgovorim, ali svi znate šta je to. Što se tiče rezolucije eventualnog revidiranja tog nekog, mislim da će tu biti jako napeto i da mi moramo da bi bili relevantan faktor, ako hoćete politički ili bilo kakav, moramo da se pozicioniramo na ta tri ključna pitanja. To je dakle Kosovo i Metohija kao sastavni deo Republike Srbije, Republika Srpska, dakle ne RS, nego Republika Srpska, ja nisam PB, nego sam Pavle Pihali, tako RS, to je Republika Srpska. I treće pitanje je to koje sam rekao, koje, kažem, moramo da se pozicioniramo prema tome jednostavno na... To je sad, evo, mi smo prvi ušli, aj kažemo, u kampanju, nismo slučajno ušli, namerno smo ušli, zato što ja jednom mogu da se sapletem, a o isti kamen dva puta ne mogu. Tako da, evo, sad imamo vremena da to elaboriramo, da prilagodimo... pre svega moje, ako hoćete, ja nemam problem da sa tim, ako hoćete da prilagodimo i moje izlaganje tom nekom pristojnijem javnom diskursu, moram to da kažem, iako ja u intervjuima ne psujem i nisam, ne znam kako drastičan, ali imam nastupe koje ću sigurno korigovati, ne zato što ću da menjam sebe, nego što smatram da svojim poslom ne može da se bavi na način na koji sam to do sada radio, loš primer dajem mladima koji me prate u ogromnom broju, to su stotine hiljada mladih, i ne želim da jednostavno prepucavanjem sa tim političkim opcijama koje ne želim ni da pominjem, na ivici su mi jezika da ih izgovorim, ne želim da me dovode u stanje da izgovaram stvari koje nisam ja. Znate, to je takva jedna netrpeljivost, ne mržnja, nego prezir. To mi brat Nikola naučio, da je mržnja mala reč, prezir. Kad neko prezirate, to je znači neko kada, i hiljadu puta sam rekao, ne može meni neprijatelj biti Hrvat koji voli Hrvatsku, ne može mi biti neprijatelj Bosanac koji voli Bosnu, meni neprijatelj može biti Srbin koji mrzi Srbiju. I to je nešto, autošovinizam je bolest. Evo im doktor, pa ćemo da vidimo. Eto, to je to, hvala vam. Hvala i vama, izvolite. Samo koleginice da vam dodam mikrofon, izvolite. Dobro, ja sam Matija Frost, inače član sam Leviatana, ja sam njihova tehnološka podrška. Zanima me, imam pitanje za gospodina Pavla Mihalija, jer sad upravo čujem prvi put o Amber Alertu. Ja mislim da je previše malo vremena dato toj temi sad trenutno, jer mislim da je to najvažnija tema koju je danas spomenuta. Ja se izvinjavam ostalim temama i svim ostalim tačkama razgovora, ali ta deca koja nestaju, a kod nas nestaju svakodnevno, ne znaju ko su Vučić, Dačić, Tadić, već znaju ko su Miki Pašilja, a nestaju svakodnevno. Ja mislim da Amber Alert, igrom slučaja znam za program i to, ali nema dodirnih tačaka sa nama nikakvih. Znači, to je American Broadcast Emergency Response, se to zove. Znači, američka deca koja nestaju, nema veze sa nama. Da li bi Fondacija Pokret Leviatan, u stvari Nacionalna obrana Leviatan, se uključila u, recimo, razvijanje tako neke aplikacije ili pozabavili se malo tom temom? To je moje pitanje. To je ono što sam ja rekao, ali nisam hteo da imputiram možda na taj način. Dakle, definitivno je da, mislim, to je istina prosto. Znači, Amber Alert nije srpski. E, sad Igor može se ljuti do sutra.
I još jednu stvar da vam kažem, znači ja zaista, znači, nemam taj, moram da kažem, seljački narativ da sad gledam kao čovjek izgubio dete, onda sad gledam da li on skuplja poene. To mi je toliko odvratno da ne mogu da pričam o tome uopšte. Znači, čovjek, znaš šta, uradio je dosta dobrih stvari, ne mogu da sad da grešim dušu, ali ni ne dozvoljavam da mu se dete stavlja u usta kad su ovake stvari u pitanju. Što se tiče, dakle, Amber Alerta per se, za mene je to jedna nepoznanica, proučavao sam je 1000 puta i dalje, evo ovo, znači imamo ozbiljnu tehničku podršku, znači stvarno ozbiljnu, znači to nije šala, ne umemo da shvatimo zašto mi to ne možemo da napravimo. To ne znači da za mjesec dana nećemo se pojaviti s platformima da ponudimo Srbiji, evo vam, neće se zvati Amber Alert, nego Mate Alert i to je to. Ili možda nekako drugačije, znači to nije isključeno uopšte, eto da vidimo zašto je ovo bolje, zašto je ovo lošije, zašto ovo košta 780 milijardi eura, a ovo naše košta mnogo manje, i gde taj novac ide ili ne ide, i prosto smatram da, evo verujte mi, mogu da dam svoju ruku da mi to možemo da napravimo. U saradnji sa državom, onako kako bi trebalo da se radi. I evo, oni su imali sastanak sad skoro sa ministrom i sad je bio problem što se ministar nije pojavio. Pa ministar ima svoje zamenike, ima ljudi, dođu meni 100 puta ljudi na sastanak pa se ne pojavim. Pa šta se otkaže ceo sastanak, toliko važan i bitan. Postoje tu stvari koje mi nisu jasne, opet kažem, ništa usmereno protiv Igora Jurića, ali kad za nešto kažem da ili kažem ne, hoću da imam sve informacije ispred sebe da bi mogao da donesem, ako ništa dugo, ono barem kvalitetan odgovor. Jer je ovako, ne znam šta da kažem o tome, osim da nije srpski. A čim nije srpski, nije za moj stomak. Eto, hvala. Hvala. Izvolite, da li se još neko javlja za reč? Izvolite. Oprostite, evo, da ne bude da se namećem, da samo ja postavljam pitanja, ali eto, Aleksandra je upravo izložila jedno jako bitno pitanje za Pavla, koje bi trebalo da razjasni široj javnosti. Da razjasni razliku između Fondacije Leviatan i nacionalne odbrane Leviatan kao pokreta. I da li će nastaviti Fondacija da radi kako je... Hoćemo, razumijem, hoćemo. Jeste, pogrešio sam što nisam to rekao. Evo ovako, dakle, da razjasnimo samo jednom za svakda i nadam se da će ovo, mislim, preneći sigurno, nego samo da me više ne dave sa tim pitanjem. Fondacija Pokret Leviatan je potpuno unikatan i jedinstven pravni entitet. Nacionalna odbrana Leviatan, odnosno Pokret Leviatan Srbije, je potpuno drugi pravni entitet koji se vodi kao grupa građana, a ovo je fondacija. Dakle, ja, bez obzira šta ljudi pričali od meni, nikad u životu nisam koristio ričeve Fondacije Pokreta Leviatan, koji su milionski, za promovisanje svoje političke ideologije ili bilo čega sličnog. Što smatram svojim, dozvolit ćeš mi, velikim plusom. To drugi radi. Znači, ja svoju fondaciju ne mešam sa politikom. Ja se čak fondacijom toliko ne bavim, ima tu momci koji se bave time, ja se bavim nekim drugim stvarima, ja je finansiram, verovali ili ne, i to 80% je finansiram debelo, ali definitivno su odvojeni, dakle, termini, definitivno su odvojeni ljudi koji rade, naravno da će se pojaviti tu i tamo isti ljudi koji, ne znam, spašavaju životinje ili vataju pedofile ili ovo i oni koji će se pojaviti u političkoj priči radi neke asistencije ili pomoći, ali to su različiti pravni entiteti i nemaju veze jedan sa drugim i ponovo kažem, nikad neću koristiti fondaciju u političke svrhe, to sam rekao i to nikada do sad nisam uradio, niti ću uraditi. Ja mislim da je dobro to rečeno. Hvala. Izvolite, da li se još neko javlja da postavi pitanje? Ukoliko pitanja nema, da li bi vi nešto imali da dodate još? Ne. Možemo da završimo konferenciju. Hvala vam što ste prisustvovali konferenciji. Celu konferenciju možete pogledati na YouTube kanalu Medija centra i Facebook stranici Medija centra. Hvala vam još jednom. Hvala svima još jednom.